Richardson. Uj, jebem ti. Ja se čujemo! Sve mi u mozaku, aaa. Ujebam. Ja se čujemo. Čujemo se, da? Ujebam. Ja se čujemo. Čujemo se. Ja sam. Dobro, došli u još letnji live. Ovaj mali pored mene, to je... Kako se zoveš? Predstavi se publici. Kako se zoveš? Predstavi se publici. Ćao. Šta ćao? Kako se zoveš? Dobro, stavi samo sluške na pol uši da te čujem šta pričaš. Ustelo li kameru. Ova ko stavi? Ne, tako. Kaži mi publici kako se zoveš, predstavi se. Dečko. Ja sam Uroš Šmentović, kanala TV Vesti. TV Vesti? A brate, niko ne kapira. Niko ne kapira TV Vesti. Ništa, igramo, probamo danas PES 2020 demo. Pusti, ti si prvi joystick, pusti da igramo. Da gledaju ljudi, da vidimo kako je... Pa kako? Ne znam da si ušao, pa si ušao. Da gledamo Alijan Serenu. Šta je bro? Ukirao se. To je zajeba. Ovo se ne obrvi bez. Ne znam što neće. Možda sad tvoj glavni. Vidi ekipa je. Evo igramo PES 2020 demo, dobra igrica, nije loš za početak. Odigrali smo jednu utakmicu. Ne. Koji će igraš ti, koji će budeš? Kako se menja ovo? Ali gore dole. Ili ja ću budem Boca Juniors. Boca Juniors. A ti možda budeš River da igramo derbi. Ja samo ove lige, što ima. Pa nema to demo igrica, samo 4-5 ekipima. Ja ću budem Juventus. Ja sam Boca Juniors. I sad ću te recepim. Kad ću mi recepiš, nemaš? Pa ja imam Ronalda, dečko još i... Pa ja imam Tavezo. Pa ja imam Messi-a. Ma kakav Messi? Igra Messi za... Znam se, ja imam Buffona. Buffona, Blingi. Gde si Blingi? Pozdrav za Blingija. Evo tu smo ja i Urki igramo, probamo PES 2020, imamo kakav je. Jel vredi ili ne vredi. Kako ti se čini igrica? Se sviđa? Onako. Pa šta? Kako onako? Kako govor onako? Jel dobro ili ne valja? Koje su prednosti, koje su mane? Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ako izgubi ne valja, ako pobedim valja. Čuli ste dečka, ako izgubi ne valja, ako pobedi valja. Dobro, ne valja se. I ja isto kažem. Koliko imaš godine, bratanac? 8. 8 godine? Koji si raz, drugi? Evo, polazim u drugu. Polaziš u drugu, pa kako je što? Jesi vidio školu? Ne. Gde si Debala, gde si Ronaldo, gde si Mandos? Gde je Škulić? Ha? Eto, imam ja Mandžukiće. Mandžukić, Ronaldo, Debala, za dečke igre Mojti Vip, Jarić, Bentekura, Alessandro, Tijelini, Bonucci, Ira Golubu, ne znam. Ne, da gram. Golubu ne čakam. A za mene Andrada je izgledalo pez Buharini, ma ne znam, gore na deset, ta vez, za Rate Pavon. Evo, ovaj će desetka, zapazi ga. Taj će decepa. Zapazi ga dobro ovaj, broj deset. A moj isto broj 10 je isto da... Nemam, taj će da ide travo. A tvoj desetka... A tvoj desetka će je njegovna. Moj desetka je kralj. Pove, ulalala. Dybala ve. Dybala ve, wingback. Defensivno igrao. Pa. Pa da, bre, pa. Do golmana ve. Šta do golmana, nikad ne ide do golmane. Ma imamo. E pa ja sam gost, ja mogu da kažem što... Znači, ti si gost, možda ne vediš ovo, dobaš. Viš ti što ne znaš što... Znaš sad ako da uđu u kanal, da uđu na primjer utakmicu Mente i Balotelli, oni će te razbiti, s komentarom, da vidiš. Mente i Balotelli? Mente i Balotelli, najjači komentatori na ovom kanalu. Admin, Mente admin koji je na kanali Balotelli. I jedan ulaj, jaaa. Mente? Kako biđe li je, u škiru se grišio? Uvijek, možda daš ti štiri ovakvi godine? Da vidiš ti daš. Asistent, možda Vuka Bogović je danas asistent na ovo što čita poruke Aca Menta.
Ali ima, nema li? Ima majicu. Daj majicu. Ne, ne, to mi nema, nemoj, želi. Evo. Evo. Taj, taj sam taj, ne vidi se da, da. To onda da misli ni vrat. Ajde, dečko. Aha. Uroš Mentović protiv Neđa Zama. I pobedit će Uroš Mentović. Koji ti je najbolji youtuber, Mentović? Baka. Baka? Baka koji te na rime kata. A na drugo mesto? Na drugo mesto je Serbija. Ne. Ko je na drugo mesto? Ide Paor Dybaloš. Dybaloš. Evo gola. Evo gola. Sada ću da plaće. A u Pavon. Taj brat na Pavon. A u Benedito. Benedetto. Šta ajde. Ovo ne, kako uzimaš se loptu? Ja prvi put igram ovaj put. Ma, ne igraš prvi, igraš drugi put. Malo pre si ga opet. Igramo isto toliko smo igrali. Evo ga Markone. Jao. Kakva odbrana. Bravo, Markone. Ha? Koji drugi? Kripi. Nemam pojma. Ne, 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 Balotelli. Ko je najbolji futboler? Balotelli? Hm? Nenad Balotelli najbolji futboler. Ajde, čujem, će kažem poslije, zbunjujem ga i pobedujem ga poslije. Pa li to nas ne je pobedio? Ajde, živi to tamo. Ustavi, na minu. Aha. Kakav faul da je bilo? Kakav faul, faul, faul. El Mandžukić. Napisali, napisali ga. U bilježnicu. Šta u bilježnicu? U bačenju glavu, više udiraju, slepačno. To je što ko će me vređi za ovog dečka, ne mogu igram u subotu sam. Ako je... Da ću šutim na moral, neki, evo te već šutira. Te već šutira, te već će ga promaš. Ne mogu, ne može. Ajde se kada mu 100 dinara da će ga promaš. Dava... Udio sam, taj tvoj ima. Daješ mi 100 dinara. To je 100 dinara. Ja smo se kladili ako ga... Nije, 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 Ao, penal. Kako je penal? Što je bilo? Aaaa, opet. Kakav ti penal, ja si normalno. Penal mi je. Ne, ružu reći ćemo, zbanuju penal, nije drugo. Dobro, ja. Jel ti family friendly? Family friendly, pet friendly. Family friendly. A tvoj kanal je family friendly? Ne. Znači, može da se ređu na kanal, da se troši tastaturi i to, kod tebe. Može ga. A kod mene? Kod tebe ne može tebe. Ne može, nema kod mene, sve što polomit mora platiš. Nema za brnic. Faul? Faul, faul. Da li se čuo samo da bi pustio? Aj, to ti Cristiano Ronaldo, pa ga gurneš slaka. Faul, faul, faul. Da li se čuo samo da bi pustio? Čujemo ti sada. Samo, gdje je ovo? Da se čujem ja malo. Ajde, tako, mikrofon čeku. Ne, ovdje. Ajde, može. Sad ću... Sad ti reći se. Da... Pozdrav za Uroša Milosavljevića koji vas prati. Tebi Uroš Milosavljević ugaća. Ne ugaća. Ma jok! Nije ovo pogledaj što piše Uroš Milosavljević, pozdrav, šalje ti je pomoknuti. Pa gdje tu? Pa vidiš ovamo desno ti pišu komentari, poruke. Koji ti pošalje. Ne zbunjuj me! Evo pridišno pauzu, pogledaj. Vidiš desno onda, chat. Blingi napisao, gdje si Nedža? A, dobro. Vidiš, znači ja ne lazim to. Ajde, opa, opa. Pa, brate, ovo je sam gore, gledaj, dečko. Pusti je! Gdje je kurac, ovo? Ne, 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 ovo je, rekao sam bez ružnih reči. Dobro, to mi je. Biće bolje buraz moj. Znaš u pesmu? Hoću. Dobro, znaš pesme te? Hehehe, biće bolje buraz. Uroš do pobjede, evo ona javila se tetka. Pozdrav za tetku. Ko je Ivana? Pa, Ana Mentović kaže Uroš do pobjede. Ali imaš znači imaš i fanovi čovječe. Buras. Samo ja imam fanovi, brate, svi raju proti mene. Mora sam mnogo loži dečko, ali šta misliš? Jel ti nisi dobar. Nisi dobar, a? Ana kaže uroš za pobjede i stane svi raju ti prisne u lice. Koliko će gola da primiš? Koliko tetka stavila sam u lice, koliko sad ću da gledam gola? Tri. A ako ti daš? Pa onda ništa. Polovreme 0-0, izdržao se polovreme. Svaka ti čast. A i bolji si bio možda. Kako ti se sad čini pes? Ono tehnički, tehnički igre i to. Moram imam specifikacije, malo pričaš o tome koji boš u tivore, kažeš. Pa, znate. Pogle, pogle, pogle. A, jebi ga, sam tamo bio igrač. Sad ću ga ukliznem. Nema klizine. Pa ko mi klizove? A.
Opa, opa, što ne sviraš? Opa, šta radi Manđu Kik, jaaa. Ovaj ne može blokirala Ladono. Ladono. Ladono, ne može blokiraš loptu. Šta, izvini, ne mogu. Dim, dim, dim. Argentinci. Jaaa, ti su bio. Ćao, jama, čuda neki dečiji glas. Snijemo se, gospodine, izvini, stvarno. Napusti, napusti solo. Možeš paradajz tu bilo vaj. Ovo mok, samo, izvini. Ne, ja sam tu, izvini, stvarno. 1-0 za bolje igrača, za rate da ovo. Hoće. Nego šta ne hoće? I tetka nije pomogao da ti sa... Ti premjela sutra će pobiti. Sa komentarima, da li da pobediš, vidiš, neće ti... Da trebaš o tetku Sony četvorku. Da, da, evo. Pozdrav za tetka Anu, da kupim Sony četvorku da vežba Urke da pobedi. Neću da pobedim, nego ću da te racepim. Dobro, može po pola da uđi ti i ti jaci. Od mene možda ubije igricu. Jaaa. Za ovo, za početak, drugarski, kupit ćemo igricu jednu. A do 2-3 dinara nemo, ti kupim to hit od 10 dinara. Ja ne igram te igrice od 10 dinara. Čekaj, malo im padne cena. Čekaj, štišu da malo. Ovo je moje što se ne igram pa ovo. A ko? Mi to što? Za malo da ovo. Ovo više kraži igram bajnice. Sa... Nisi prešli centra više. Pa je prešli. Ma jok, samo nisam... Jaaa! Sad si se spasio kao niko, da bih sad. Na ko? Nije rekao. Nije rekao. Ja, ali nisam rekao. Ne, nije rekao ništa, rekao samo na kote i to je to. Kote? No, kote, no. Kote šiša, kad neći izmiješa. Kote šiša, doli peti ne šiša. Za voj izgled danas mi imam se doli peti. Jako bi niša od mjesec dana. Bravo! Bravo, izvini. Ovaj u sredinu pa igrač. Penal. Izgubio tu, jao. Bangele. Bangele. Ubio. Ajde, pao se da, bio se da. Sve ne rekao se da. Dođi te žlava. Lini Mažić su li. Viš? Mažić, Mažić. Carlitos. Kaže, više ne dobro nemoj da radiš, nije ovaj pošto sigurio da čuta. Kaže, pa mi više dobro. Kako urada? Pa više dobro da. Oooo. O, vrate, razbio da. Šta mi razbiješ? Oaj, plus, šta fal, e? Šta? Šta fal, kaže, šta fal? Šta fal, uzavno sam za malo da mu... Da mu odskinem nogu, nije fal. E, to nije fal. E, dobro. E, sad. 0-1, pruži ruku, izgubio si pošteno, Ferenc Per. Pa ti igraš ovo svaki dan. Ne igram, sad si oto skilo igricu, bre. Da, da. Majke, ne moj, demo 20, ja ti igraš. Dobro. Ajde, pritiska X, da igramo sledeću pritiku. To, sad. Jel imaš nešto drugo, osim ovaj pes? Pa nema sad, imamo pes, sad si tržio. Tržio si pes igra. Sad ću ja. Čekaj, selektiv, možda. Selektiv. To si još na top meni. A šta? A dobro ne vrati, isti djel. Duže će taj lajk. Da. Jaaa. Koliko meč? Jaaa. Ja sam user 2, ti si user 1. Po serku 1 i po serku 2. Ja igram sa Barmik, tražili su to. Za Barmik? Da. A ti igra, uzmi Manchester, da nisu ovdje. Gdje je Manchester? Eto, do gore. Manchester United. Crveni djavoli, Barcelona, Arsenal imaš. Gdje je Manchester United? Eto, ispod, tu ispod. Ali ovo je moj bolji, bar mi. Uroš Lugan, ja. Možeš ti da igramo da. E, može. Samo priče. Ajde, Tiko, neće da ništa da nameštamo. Igrači ništa da nameštamo. Samo krećemo, igramo, igramo, igramo. Ja imam polpu. Polpu imaš? Polpu. Pa dobro. Ja imam ovog... Alcantaru. Polpa bolji. Mah, toki nisi. Polpa. Dora, ve...
To je u skill, ne ovi igrač. A na klupu sad, možda li po skillu trenera, sa skillu. I sad ćemo da vidimo. Ajde ti. Pol pa dobro igrač. Evo šećerka. Šećerka. Sorry. Ajde. Evo ga Rastu. Evo ga Pol. Evo ga Pol, igra. Evo ga Matić. Igra Matić. Je, Matić onaj iz Mandić. Kako bi voleo da je Mandić igrač, pio bi te. Pa Mandić je onaj srpski igrač. Evo ga, Pulpa, eto ti. Evo ga Lindelu, od DRS to kućija, iz Vestalo. Jeste, normalno. Iz Vestalo ti šuo. Ajde za mene igrač, čaj brde, Delo Miller, Nabri, Noski, Koman, Alaba, Boateng, Šule. I Kimi. I ja ovo šećerku brani dobro, projena. Šećerku? Pa nije šećerku, si njegov, ovaj bre... Nemanja. Nemanja, Neca. Neca. Neca, Neca. Neca. Neca, Necić. Ima sreće ovaj put. Koji on sreće ovaj put? Hajde, baš. Gleda, beli ne su i bar nije, gleda, ti u crveni djavo. Pa ja, kad sam djavo jebi ga. Pa je, nije sam. Vidjeli su pesmu, nema neka velika razlika odnosu na prošli, malo je, malo mi je naš minikon samo, ali opet ostavim pri tome da je bolje nego igrica nego sviša. Pa probaj si, brate, jaaa. Ono ne bi ga nije dao. Kako ne bi dao, golman nije mrnuo, ovaj svoj, De Gea. Ko je bolj golman, De Gea ili Neuer, šta misliš? Da je Neuer. Ja sam u pravu. Yes. Ali kupu su suradnici. Mišli su kod ovdje. Moj će te sad kida, bre. Ko će mi kida? Moj Neuer. Kad ti odbrani jednu pa, u 90. Pa moj za mene brani. A za mene? Za te vaj bih ja. Za te vaj bih ja. Za mene meca brani, Neuer. Meca. Opa, bockalica. Opa! Rastu, šta radi? Pa Rasta igra futbol. Da li je ovo Rasta? Ja bih igra futbol. Ne bih, ali sad ću meni skupinu sa Rasta. Ja! Sam si ga daj! Ma sam si ga daj! Ma kr... Ma tiše malo. Aj. Ne čuj dobro sve. Aj. Ali... Li. Marcijal. Papa. Prpa. Pa daj faul, brate. Kao faul, brate. Pap. Mira. Pap, pap, pap. Dajdu, dajdu, dajdu. Dajdu dribla. Jao. Ode Šeki, gledaj, ovaj ti. Ode Šeki, sad kad nam uzmem, brate. Gledaj, ovaj ti dribla. Možda mu za lopku, brate. Zapiviš mu šećerka. Sada ti da Šeki, ovaj ti. Dva, ti ima igra. Gledaj, šta radi. A? Vidi, tebi smešno. Vidim te, vrat. Vidim koliko dobro igraš, nema djavola. Ono dečko ukliza koje ništa. Ajde, ubaci se tirove. Timih. Evo ti javog notar. Jao, tamo te ja živim. Pa, vrate, De Gea nije, ne znam nijako. Nije, prazno. Ja zadržim poluvreme, ali sljedeći put... Znači, padne, nema šalu za dva poluvreme, nisi spreman. Mora da ovo, mora da bolje zbiniš. Mora maknuti. Sve neki imaš koji nisu sad ušli u live Balotelli da se uključi i Aco Mento. Ovi turnisom. Oni glavni hejteri na kanalu, znaš, samo hejtuju. Ti si ovo, ti si ovo. Mene, brate, nekad strakali idem kad su niti na kanalu. A tebe daj kurac. Ete ti ga sad bre. Eto ti ga sad! Ej, stere ga bre, stere bakru. Naj ete ti. Ete ti ga tebi. Pena, ovaj ruku mi igrao. Matić, da. Var tražim. Sad će vidim. Pa gledaj, da će viš. Penal bio, nemoj me.
Sad ću vidiš, čisto na. Ne glavom. Ne glavom, glavom. Evo ga Rasim, si gledao? Evo, izgledam. Mile. Mile, ali nema penala glavom udarila. Mile, traži penala. Moraju direktno udariti. A gdje ćeš ti ugoditi? Ja ovo je baš šansa da tako bi bilo. Kakva šansa? Ja bi želio lepo urati. Jo, prestigni ga! Prestigni ga bre! Viš kakva šanca si imao. Kakvu šancu sad kontra napad. A te ti ga kontra napad. Vidimo. Jebati ovaj broš po kurac. Dobro neću još neću. Aaaa, to je to može prazan gol! Čuuu, nije prazan gol bil! Niko nije bio na gol. Sada se možda reći. Sada se možda reći. Vrate! Vrate, ništa. Bolje išto nego ništa. Sad ću i ovo polovreme izdražim. Sutra malo... Eee, jo, trebao sam jače. Ne bi bio. Bio bi go. Sad. E, eto ti ga. Joj. Eto ti ga. Kako vas reći? Tutorija. Neće bi mi bila. Ne bi mi bila. Ne bi mi bila. Ma nema tu veze, bro. Nema tu veze s nobi. Jo, kako vas reći? Jebijem tu. Ništa, ništa. Izvinite. Izvinite unapred za ružne reči. Iako kažem, ja sam se izvinio sad. Neću više. Ne. Uvode biti specijalni specijal, svi bono se za ružne reči. Uvode primi ga! Jaaa! Gledaj ga se ovo, 92 minuta. Ja, ne, neću da gledam. Žalimo, koma? Ovo, treći minut. Treći minut malo predio. Lako. Neću da gledati. Ej, pa se radi. Radi si treder skučio. Treder nikdo hoće. A pogledaj. Ne mogu, vrate. Evo, sad. Ne, neću više da ih. Ali evo, će dođe da pokirati. A? Sada. Ajde što da gledam. Ja ću uzeti neki slobi, brazinci. A ti uzmi ovo neki bolj. Hoće da te pomogli meni u prvu radu? Ovo živiš proti vacu do pogleda, da imamo kako zna. Može. Ajde. Mene, ja to da. Tata, ajde vrate, hoću ja njenom da pobjedim. Da, proti tatu iš. Ajde, odigujte li, pa ću ja sledeću. Ajde. Gdje si star, rekao sam ti gore, opcije, spiš options. Opcije? Da. Za iskušavac. Uzi pa srža, pa nema blingi pa srža, sve ti mi. Pa gdje? Select team. Gdje? Ovdje? Tu. Nema blingi pa se žbre, samo ovo. Šta pišeš ti u novi komentar? Blingi kaže... Uzmi protiv Uroša, malošište. Nema malošište. Evo ću za njoš koji. Flamengo. Žarete u ekipu. To najko. Kolo, kolo, zvezda, kolo, kolo. Pa nema ovo demo verzi, ima 20 ekipe samo, gledaj. Ja uzim. Arsenal, Barca, Bayern, Juventus, Manchester, to je demo. Nije još izašlo verzi. Bolje da ima sve ekipe. Šta si zelo, Bayern? Kuma, koju uzem za tebe ekipa, jer bili? Za mene? Da.
Uzmi... Pa uzmi i ovu, bre. Ne, ne, ovi što bili. River. River Platu. A? Aj, jednu tata, ajde, brate. Jednu. Ajde, mali su kladionicu, bre. Ne, ne, vi igrate. Pa igraj još, igraj. Da? Igraj, bre. Ne, ti i on. Ne, bre, igraj da te pobedi, ajde. Da pobedi on jednu. Evo sad ulazi, ulazi moj dvojnik. Tata. Ako to treba da izvrši tentat, oni će izvrši na njega, neće na mene. Dvojnik, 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 dvojnik. Nego... Sad ću ja jednu lepo. Zagrejao sam se. Meni samo deset. Evo li, tako ti. Aca, vrse, urke. Gdje mi je to? Ja nisam da dobijem, da se dogodim. Ajde, stati, te. Ti si mi nisi neka porica. Pa nisi na vas porica. Ma jok. Jedu brzo. Na X ideš, ja... Pogledaj, znači, opcije. Opcije. Moja lopta. Sad ću da te ubijem. Užda mi je spodno, sad ću te ubijem sve obzir. Tebe. Bajaj da ti. Eee, klizaca! Mači, sutra. Srce na tebe vidimo. Treba da zove peđi da vidimo ovaj ti. Ej, pogledaj šta propuštaš najjači live ikada. Propuštaš najjači gost. Najjači live ikada, gledaj. Lii, River Plata, Bayern Mika. Rukom, rukom igrao već. Eko sad sponsor klipa. Ako Urke Dago dobija PlayStation 4 od Ekos. Od firmu Ekos. Plata. Challenge, challenge. Ako Urke Dago da će dobija Sony PlayStation 4. Moja lopta. Moja? Neće. 99, švedska 99 uvijek, uroš. Ništa ovo. Lii, dade ga River Plata. Osim, stavio. River Plata. Osim. Auto go, si dao. Urke dao go. Da, dobije, dobije ovo. Alaba. Aaaa, jebem ti sve. Drugi auto go večeras. Da. Užibim ti sve da upći. Te opsvalje, te opsvalje, te na kanalu. Mani me. Mani me. Nije friends, friend, ovaj, friend, kanal, family friends. Ajde ti se čujemo. Najjači live ikada. Tata protiv sina, muđe i čale. Ispred njega. Aca meni Uroš. Ajde, da žuti kad... A Uroš je dao dugo, mora da sada se vrati u meč. Da bi dobio Sony od firme Ekos. Za prskanje buba švaba. Ovo izbio na krug samo. Eee, kako... Engleski futbol. Kako se ljački igraš, majke? Ko ja? Ti ti? Pa, kako lako igram. Kao iz Belotina ti igraš, Belotina. Sa ne, sa Rio Plata. Eee, do golman. Burke, napadni ih, drži x i kocku. Stisni si x i kocku, dogi igraju presi. X i kocku? X i kocku isto vreme držiš. I nigdje presim i jure igrači. E vidiš, kolačno ima fok. Gdje mi je prilokirao? On je igrao dugo da nije. Kad bio mlad bi igrao pes. Dobro igrao, snime to nije. Neće biti. Lijepo pokuši se. Uvijek tvoji sa plitani igrati. Što ovaj bacao v njima? Pa žurio. Može. Znači, ovo će dođi iz 2-1. Mogu se. Za kladionicu. Nema neki repišu. Blink, gdje se ugasio. Neću evo igrati. Čekaj, ja ne. Ti možeš uzmiću da možda povremena da pobegneš u to. Možda pobegneš tek tako. Tako da pobegneš u povremena. Izgubi sa stilom. Da, pruži ruku kad izgubiš. Aj,
najjači si, na sreću si dao. Da, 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 da. Voždovac je najjači. Da, da, brać Jerković. Na sreću dao go. Op, i sad ću ja da mi kliznam. Rive, rive. Čali Martinez, koji ga dovede u Bayernu, ja što ne znam. Dobelo je igru, dobelo. Evo ga Balotelli da vidimo. Za kontru, bro. Pa to je vrlo igra na što uroš. Ej, ti uroš ili sad samo buvaš bi. I ti si kao... Što te bilo ti? Bro, pa, Degan džira do njegovog igrača i ja mu sad guzim lopku. Izbijem u aut. U aut, u aut. Samo je najbezbolniji. Sad ti daj mi čelan gol, da. Pa je baca kao... I evo kontra Cerča. Jao, šta je uredo je Cerča. Evo Cerča. Daj mi loptu. Daj mi loptu. Evo ti lopta. Daj mi loptu. Zivao. Daj mi loptu. Daj mi loptu. Ostanu nikog bre. Nema bre to bre da me šta me štaljki u nema. Nema da me štaljki igramo. Sad ću imamo. Gledaj, sad, sad rešavaj. To je za faul, jebi ga. Šta bez ruži u teč. Dobro, jebi ga, nije ruži u teč. Sam ne mogu. Jebi ga možda skaži. Nije toliko je ruži u teč. Nije. Niko nije uvredio. Ne mogu, vrate ću izgubim. Neće da se, ja ti dajem da me pobediš u zadnjih, a mora da me ću odbor. Evo, opet. Prva ovo. Evo ti gol. Ovo, ovo, se me nadaš. Drugo. Vidi, ovo vidi. Ko ste brzo? Kako je ovo? Jebati, pa ne znam. Pa dobro, vežbaj. Nisam igrao. Uđi u kornu. Da mu damo šancu iz kornu. Da prvo da. Drži te čelje, sad ti je kornu. Ajde. Sad iz kornu ima, nema. Ima će go. Ima će. A ovo se na peo iz kornu. Jel trebalo sam veko? A ovo se je u kornu. Uk skočka. Da vam reći. Zna. Kako mogu? Ko je najbolji? Evo ja, pa Neđo po ti. Neđo igra i ti. Ja pa ne voliš što da igram. I nadam se da obališ da igraš. Da ti ti ne igraš. Mora staviš ovo se čuje. I čuje mi će da ti. Odjavi, odjavi, odjavi. Nama si poražen sad jer ti nije ni od čega, ali mora da odjaviš live, to je profesionalizam je tako. Još ti mlad. Dojdenja ljudi, ovo bi bilo to za... Za danas. To za to za ovaj današnji live. Vidimo se mi u sljedećem video. I ko je najjači? Ćao. I ko je najjači? Tata. Odja. Odjavio sam.